cigareta. A to je? Nisam mislila ili ti nešto onaj osnovi da radila, pa to radila. To je liga on je već kupio, ima, ništa ne umećaš mu. A to sve radiš? Dobro, hvala na meni sve. Dalje? Ne. Sve vama pa ne. Dobro da se topi ono, ja zauda.